Gospodin Dobrivoje Topalović, ja samo moram ovako gledaocima da ne ostanem dužna. Zašto smo se tako dogovarali dugo? Pa ja mislim do 2 godine. A meni gospodin Dobrivoje kaže, ne mogu, sad sam u Preljini, baš sam sad posadio šagarepu, luk, cveklu, sve, ne mogu sad. Ili ne mogu sad, znaš. Mislim, da li je to ono malo vam je dosta televizije ili šta se tu dešava? Ovako, dobar dan. Ja se zahvaljujem zaista što ste me zvali. A bila sam uporna. Pa jeste, ipak mi je zadovoljstvo što sam došao. Pa mislim, da li mi je dosta televizije? Pa u zadnje vreme, pošto ja veoma dugo pevam, naravno, malo jeste, pošto sada otprilike svaki grad ima po 1-2-3 televizije. Pa ne možete se ne ispoštovati. Sad jedino kad je u pitanju, naravno, Beograd, Novi Sad, onda sa zadovoljstvom to prihvatam. A to u Preljini mi je zaista bilo tad daleko. Ja sam vam rekao tada da kad dođem u Beograd da ću doći. Čekajte, vi ste zimi u Beogradu, a leti ste? A leti u mom divnom selu Preljini. To je nadomak Čačka na 5 km. Evo, mi smo pronašli nešto iz arhive za našeg dragog gosta Dobrivoja Topalovića, 80 i neka godina, tek da se podsjetimo i tih snimaka. Evo što sam bio lep. Šta bio onakvog čoveka? Ima više od 20 godina ovome Dobrivoje, tako da eto imamo i mi nešto od arhive i dok gledamo ovaj lep snimak, ja moram da kažem da ste dobili mnogo nagrada, nećemo sve spomenuti, ali mislim da vam je jedna od najdražnijih priznanja najomiljeniji kolega. Jeste, to je bilo na Iliđi, ne sjećam se koje godine. Podelio sam tu nagradu sa Halidom Bešlićem, a jedan put u Jagodini je bio neki festival gdje sam dobio nagradu kao najomiljeniji kolega i to mi je zaista najznačajnija nagrada. Dobrivoje je toliko jedan miran i, kako bih rekla, staložen čovjek. Prosto ne mogu da verujem da se neko samo posvađa. Da li su pokušavali da vas isprovociraju i da li im je pošlo za rukom? Pa nije. Mislim, da li su pokušavali, zaista ne znam. Ja neću da dozvolim da me isprovociraju, tako da sa mnom je se lepo družiti. Aha, a šta kaže Mišel, se lepo družiti sa Dobrivojem? Mislim, s obzirom da ste stvarno sarađivali dugo u šala na stranu. Pa evo, ja mogu da kažem, Dobrivoje Topalović i ja smo prvo kućni prijatelji, drugovi i saradnici već 30 i kusur godina i na većini njegovih ploča i CD-ova sam svirao i pravio mu puno pesama i privatno radili tezge, što mi kažemo, ali on je zaista na ovom estradnom nebu i u ovom našem esnafu ubedljivo najomiljenija ličnost i čak smo ranije, kad su bile one velike turneje, koncerti, grupe, pojedini pevači uslovljavali da na turneje ide Topalović, jer je sa njim uvijek bilo interesantno, zabavno i to je zaista tako. Ja mislim da je on zaista najomiljeniji pevač među svim nama kolegama. Hajde da kažemo, mislim da to već znate, da je kum Dobrivoja Topalovića Miroslav Ilić. On je bio kod mene u emisiji, pa smo vas malo spominjali. Ali Otvor, prozor, curice malene je naziv pesme duetske, je li tako? Je li to jedina pesma koju ste snimili sa kumom? Pa jedina, to je bio jedan eksperiment, ovako, braća Spasović iz Čačka, muzičari su nam ponudili. I mi smo bili na jednoj svadbi, sećam se privatno, baš u mom selu je bila ta svadba. I sad smo otpevali to pre nego što smo snimili i celu noć su tražili tu pesmu i onda smo mi to snimili i bio je zaista veliki hit. To je jedina pesma koju smo uradili zajedno. A znate šta je još veliki hit i dan danas? Crno vino, crne oči. Hajde samo da kažemo pre nego što je otpevamo. Na zahtev gledalaca moram da vam kažem, bez obzira što ta pesma ima 25 godina, koja ja to dobro prebrojah, iz 86. godine i saradnja sa Kemišom, PGP tada RTB, jeste, Televizija Beograd, i to je stvarno antologijska pesma i to je lična karta negde vaša. Pa jeste, i to je prva saradnja, čini mi se, sa Kemišom i ja moram da priznam kad mi je ponudio tu pesmu, ja sam do tada pevao neke dvojke, Šumadija, da nisam se nešto, nisam je osetio i to je jedina pesma koju sam ja snimio, a da je nisam voleo kad sam je čuo. Je stvarno? Jer vidite kako se to ne zna? I pogrešio sam.